poštovani sugrađani, dobrodošli na četvrti skup Pirot Srbija protiv nasilja. Hvala svima koji su našli za shodno i sakupili osnovnu građansku hrabrost da i ovako nepopularnom merom, građanskim buntom i neposlušnošću ukažemo na pojave koje ovo društvo vode u lošem smeru. Pirot, kao i cela Srbija, kao i ovaj deo Zapadnog Balkana, trpi višedecenijsku torturu medija. Trpi izmenjenu kulturnu i vaspitnu sliku svakodnevice, koja pogađa generacije najmlađih. Te prve generacije ugroženih mas mediologijom zla, laži, stalnog nacionalnog, istorijskog i verskog huškanja više nisu deca. Danas su to 30-godišnjaci i 40-godišnjaci, na kojima ovo društvo treba da bazira sve oblike svoje budućnosti. Kakvu budućnost očekivati od nacije koja kipti od besa i kojoj se bes, targetiranje i kultura horde nameće svakoga dana? Ušli su u svaku ćeliju društva i svakoga dana metastaziraju u balkansko bure baruta. Eksplozivno smešu politike, estrade, kriminala, ogromnih socijalnih razlika i gotovo ropskog raslojavanja. Svakoga dana svedoci smo novim i većim aferama koje sežu u sam vrh političkih snaga koje danas vode Srbiju. Svakoga dana vidimo da je sve ovo što živimo deo neke nadrealne stvarnosti koja se čovečanstvu ne dešava prvi put. I svako prethodno dešavanje bilo je jako loše. To su TV Pink i TV Happy. To je REM, to je kukavička poslovna politika RTS-a. To je prljavština žutih tabloida u službi vlasti. To su ostavke ministara i direktora državnih bezbedonosnih agencija koji se više pominju kao sumnjičeni u sudskim procesima i u izveštajima svetskih agencija nego što rade posao kojim je katastrofalno pogrešno poveren. Taj minimum uslova mora biti ispunjen ukoliko vlast misli da njen silazak sa pozicije vršenja vlasti bude demokratski i parlamentaran. Hvala vam. Večeras će vam se kao prvi govornik obratiti profesor na Filozofskom fakultetu u Nišu, Dušan Aleksić. Pozdravimo ga. Izvolite. Dobroveče, dobri ljudi. Dobroveče, hrabri ljudi. Hrabri ljudi zato što je uvek u manjim gradovima i opštinama teže izaći i javno pokazati nešto što je potpuno normalno. A to je da u vašem gradu, u vašoj državi nešto ne funkcioniše. Međutim, mi živimo u sistemu gde nas godinama ubeđuju da je nenormalno normalno, a normalno nenormalno. I gde nam uzimaju pravo da kažemo, da se pobunimo i da moć vratimo tamo gde pripada, a ta moć pripada nam. Mi danas živimo u društvu gde oni, koji bar po zakonu, treba da rade u našem javnom interesu, oni to ne rade. Oni se utrkuju ko će pre da vas usmimi na protestu, ko će pre da centrali stranke kaže, e, ova je bio. Ko će pred da vam smesti otkaz? To nije posao. Oni koji predstavljaju nas i one koji mi plaćamo. I to je jako važno da se kaže, jako važno da naučimo jednu lekciju iz građanskog društva i demokratije. Mi moramo da znamo kako se troši naš novac. Naš novac ne može da se troši na njihove lične hirove, na proganjanja, na medijske linčeve, na isplaćivanje gomile novaca za razne sumnjive poslove koje mi nemamo uvid, za ugrađivanje prilikom izgradnje puteva i druge infrastrukture. Mi danas živimo jedno nasilje, da tako kažemo. Mi smo nasilje potpuno normalizovali. Oni koji ima medije, ima i moć. I to je potpuno jasno. Ali niko nema pravo da nas kao društvo degradira, da tu moć zloupotrebljava,
da javni servis koji svi finansiramo koriste za svoju ličnu promociju, samopromociju ili šta već. Niko nema pravo da nam zabrani da se okupimo, da potpuno mirno, jasno, glasno kažemo ljudi, ovo nije normalno, ovo ovako ne može, deca nam ubijaju decu, hajde da nešto uradimo protiv toga. Plaća kako bi nas putem društvenih mreža na internetu ubeđivali kako bi živimo nekakvu bajku, kako su mi ekonomski ti. Ako nam je toliko lepo, zašto je potrebno da nas nekako omogućavaju uvid u to šta se radi sa našim parama. Da li na mediju omogućavaju uvid u to, da li neko odgovara kada zloupotrebi svoju funkciju? Ne. Zato ćemo pokošetati, zato ćemo se puniti dok se sve to ne promeni. I cilj ovih protesta, neću da dužim mnogo, ne treba da bude, izvinite na izrazu, sjaše kurta uz jaša murta. Cilj ovih protesta treba da bude da se ovakva situacija nikada više ne ponovi i da bude svakom onom sledećem ko došao na vlast, bude kristalno jasno da su građani ti koji imaju moć, da oni koji primete da nešto nije u redu da će izaći, reagovati i da njihov glas mora da se čuje. Kako u Parizu, za svaku promenu zakona, za sve ono što se proceni da će biti na štetu društva, izlaze svi, tako moramo i mi da naučimo. Dakle, moramo da naučimo lekciju iz demokratije i što je još važnije, moramo da naučimo lekciju iz solidarnosti. Vas je ovde, možda i nema mnogo, ali kažem tu manjim gradovima i sredinama mnogo znači, jer mi smo navikli na takav sistem da nas gledaju, da nas maltretiraju, da nas špijeniraju, da izmišljaju, fabrikuju različite laži, mi moramo da naučimo da živimo sa tim izborima i sa tim postupcima. Ali to na kraju, siguran sam, sve će imati smisla. Zato, samo napred, idemo do kraja, naši zahtevi moraju biti ispunjeni, jer ukoliko ne budu ispunjeni, neće biti ni nas i neće biti ove zemlje i nećemo imati za koga da se borimo. I hvala svima koji ste ovdje, hvala svim roditeljima koji su došli, jer to deci moramo da ostavimo nekakvu budućnost koju ima nadu. Hvala vam mnogo. Kad ništa više u rukama nemaš, milost ne tražim, niti bih vam je dao. Ne traži se od okupatora ni od imača da te primiju uza se. U svoje svilene skute prepune šarenih ponuda i hrane, ne žudi se za njihovom trpezom i njihovim zagrljajem. Odbijam pomilovanje, to znači prihvatanje i kolaboraciju. Bolje je biti na svojoj obali sam, no u mnoštvu ponavljati nametnute reči. Odbijaju pomilovanje ljudi koji nikome nisu pravi, jer jasno vide ljudi koji se opiru sili, svi oni na kojima silu vrši šaka babuna, koji nose u sebi duševno stanje kao pre pola veka, koji pišu kako se pisati ne sme, ljudi koji ne umeju da idu brže, oni koji ne umiru na vreme, koji ne pale i žajare. Oni koji ugašena sunca branu.